Dobro večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o svemu onome što sve nas, rekla bih, ovako interesuje. Moj sagovornik večeras, gospodin Zoran Đorđević, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalne pitanje. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Evo, ja bih odmah da pređemo na temu zakona o finansijskoj podršci, dakle, porodici sa decom. On je od 1. jula, tako, stupio na snagu. Pa bio je on i ranije, 1. jula je bila posljednja izmjena i dopuna zakona. I da li ste vi zadovoljni njegovom primjenom i kakve će on novine prosto doneti i kako će olakšati roditeljima život? Mi smo probali da tim zakonom obuhvatimo, znači, ono što je glavna ideja vlade i ono što je predsjednik rekao, to je da damo postice, znači tu prvi nesporazum dolazi, jer dolazi nekad i neko pogrešno mišljenje da je zakon donet da bi pomogao majkama kao neku vrstu pomoći. To je postice rađanju i to je želja vlade da ukoliko su njene mogućnosti da izađu u susret i da pomogne majkama porodiljama. Svakako, ono što je sigurno, to je da u buduće će taj zakon, svaka sledeća promjena da bude više u korist majki i svaka neka novina koja bude biće nešto što će svakako ići u korist majki. Ovaj zakon koji je sada donet je, iako se malo priča o tome, bilo je nekih, da kažem, i kritika na račun njega, ali ovaj zakon je prvenstveno, što bih ja izdvojio, dve stvari. Prvenstveno, proširio opseg majki kojim je on obuhvaćen, stavljajući prvenstveno i davajući pravo i majkama koje su radile na privremeno povremenim poslovima, ugovor o delu, autorskom ugovoru, preko omladinske, sve one koje su u bilo kom trenutku plaćale poreze i doprinose da imaju pravo na taj porodiljski dodatak, odnosno na porodiljsko bolovanje, s jedne strane, a sa druge strane, naknade koje su do juče bile niže, sad su daleko više, čak neki od njih za treći, četvrto dete su 10 godina. Što pokazuje da država ozbiljno ima planove da pomaže majkama s jedne strane, a s druge strane i da ima mogućnost da im daje i da je to iz realnih izvora. Što je, da kažemo, je dobra vest, jer nije nikakvo zaduživanje, već mogućnost države da ekonomski pomogne majkama. Naravno, uvek imate kritičare koji bi volili da to bude više, ali vlada gleda da bude racionalna i u skladu sa svojim mogućnostima da izlazi u susret. Ono što je, dolazi do nesporazuma jeste i način obračuna kako se njima daje. Ima dva davanja. Jedno je davanje majkama, ženama koje su bile u radnom odnosu i njima se to obračunava tako što se posljednjih 18 mjeseci faktički uzima prosjek i daje ta naknada. I to je nešto što je stečeno pravo onoliko koliko je ta majka davala državi. I tu je bilo nekih nesporazuma, su želeli da to se poveća. Povećavanjem bilo koje kategorije, tu došli bi do diskriminacije onih koji su uplaćivali svih 18 meseci. Mi bi volili da to bude više, ali ideja toga jeste da država na neki način vrati onim majkama koje su uplatile koji god iznos prema državi poreza i doprinosa, da u tim trenucima i u skladu sa tim i vrati ti majka. Ali to je nešto što je promenljiva kategorija. Ono što je fiksno i što ne zavisi od toga da li je majka radila, da li nije radila, kolika su je prihodi, to je roditeljski dodatak. To je dodatak koji dobije za prvo dete 100.000, za drugo dete 10.000, dve godine, 12.000 za treće dete narednih 10 godina i 18.000 za četvrto dete narednih 10 godina. I to nema ograničenja, koja god da je majka, ona ima pravo na to. Tu su jedino, da kažem, ograničenje jeste da prethodna deca su u sistemu školovanja Republike Srbije i da su redovno vakcinisana, što ih obavezuje zakon o zdravstvenoj zaštiti. Opomenuli ste kritike, to prosto prati svaki dobar zakon, uvijek se pojave i neke dezinformacije, u ovom slučaju je bilo čak... Ovdje je bila politička, da kažem, konotacija svega toga. Da, ne znam, majke koje ne rade neće dobijati ništa, prosto jeste, se pojavile te dezinformacije. Mi naravno gledamo da napravili bi diskriminaciju da onima koji su malo uplaćivali ili koji nisu radili dajemo nešto više. Tu je ovaj drugi dodatak koji njima daje, bez obzira radili, ne radili, koliko imaju, i tu dobijaju majke bez obzira na njihov status. I to je nešto o čemu mi možemo pričamo da bude više ili manje, ali tu ja mislim da smo s ovih 10 godina i sa povećanjem tih iznosa već njima daleko izašli u susret. Naravno, bilo je i to smo rekli da ćemo da izmenimo, a to je maksimalni iznos neto isplata te, da kažem, porodiljskog bolovanja. Bila je ranije 5, sad je smanjena na 3, vidjet ćemo kako i na koji način u narednoj promjeni da to podignemo opet na 5, ali prvenstveno da vodimo računa o tome da nema zloupotreba,
već da to bude stvarno usmereno ka majkama i da stvarno dobijaju majke i žene koje su u prethodnom periodu i ostvarile taj prihod i da to bude i vraćeno njima. Ono što je cilj vlade jeste i briga o deci bez roditeljskog staranja. Vi ste najavili da će biti donesen i novi zakon. Pa ne zakon o roditeljskom staranju, nego to je zakon o socijalnoj zaštiti koji će masu imati nekih promena. U suštini nama zakon o staranju i usvajanju je odličan, čak imamo i pohvale u Evropi, jer je vrlo, da kažem, i transparentan s jedne strane, s druge strane je vrlo, kako da kažem, rigorozan, ali pravedan i stvarno vodi računa o tome da kada se nešto, kada neki roditelj aplicira ili kad ima želju da usvoji dete, da kad prođe tu proceduru budemo sigurni da je to urađeno kako treba, a čak i posle toga se, da kažem, vrši da kontrola od strane nadležnih službi da li je to dete je stvarno u tim uslovima kako je očekujemo tamo, da li ima sve ono što je potrebno i što njemu se obezbeđuje. A kad je u pitanju hraniteljstvo i kad je u pitanju briga o deci koja nemaju roditelje, mi imamo ustanove, ali je nama, i tu imamo pohvalu, što smo krenuli u tom pravcu i čak i neke zemlje, i čak i velike zemlje kao što je Rusija, dolaze kod nas, jer smo mi primer dobre prakse kako smo uspostavili to hraniteljstvo i kako to funkcioniše. Naravno, mi ćemo više da podstičemo to i da više dece koja nemaju uslova za usvajanje, ali koje treba da se neko brine o njima, da budu više u porodicama koje liče na njihove biološke porodice, nego da budu u ustanovama, mislimo da je to bolje za njih. Vi svakako ne možete da znate koliko dece je u problemu prosto u Srbiji, ali kada se pojavi neki takav slučaj, vi ste uvek na terenu i pomognete najbrže moguće, to je ono što mi smo, je mi smo, da kažem, kategorični kad je u pitanju zloupotreba dece. I donali smo niz stvari znajući da postoji, da kažem, neki koji zloupotrebljavaju decu i znamo i viđemo na ulici i tako dalje. Ministarstvo je i pre leta, s obzirom na letnji period, najčešće viđemo tu decu. Poslalo i lokalnim samoupravama i gradovima i komunalnim policijama, a i policiji obaveštenje šta je njihova dužnost i obaveza. Da imaju podršku ministarstva, da imaju podršku centara za socijalni rad, ali da prvenstveno moramo svi zajednički da radimo, da oformimo timove i da pomognemo toj deci, jer ta deca se tu zloupotrebljavaju. Znači, nama nije ideja da kažnjavamo decu, već da sprečimo da se ta deca zloupotrebljavaju. I mislim da smo reagovali promptno, čak pre ovog događaja koji je bio u Beogradu sa ovim detetom koji je svirao u Knez Mihajlovoj, bukvalno dan pre toga je ministarstvo poslalo pismo gradu Beogradu gde je apelovalo još jednom da ako treba da se pomogne stručno da ministarstvo stoji, ali da mi kao ministarstvo ne želimo uopšte da to se viđa po Beogradu, a to važi i za druge delove Srbije, da vidimo bilo kakav vid zloupotrebe. A kada govorimo o zaštitniku prava deteta, da li će i to biti regulisan zakon? Pa imamo sada u planu izrada i zakona o dečijem ombudsmanu, koji će između ostalog da obuhvati da se formira i dečiji ombudsman, odnosno taj institut u Srbiji. Mislim da on je sad u nekoj završnoj fazi, bila je javna rasprava, bio je javni uvid. Očekujem da do kraja godine to uđe u skupštinsku proceduru. Sad moram da se osvrnem na jednu vašu izjavu, ovako naslov koji su objavili ovako svi mediji pre par dana, to je da će penzioneri u Srbiji živeti nikad bolje. Pa nikad bolje, mi nismo zadovoljni sa tim, kad kažem nikad bolje, da ja mislim da je to zadovoljavajuće. Mislim, da li je moguće, to sam htela da vas pitam. Da je to zadovoljavajuće, ne, čak naprotiv. I naš predsednik, s obzirom da se radi o vrlo, da kažem, osetljivoj kategoriji našeg građanstva i da to su naši najstariji o kojima moramo da brinemo, svi mi kao društvo. Rekli smo i kad su mere bile 2014. godine da svi učestvujemo u tim merama i da kad je loše državi, to treba da podelimo svi, jer ovo je država naših građana. Jeste. I sad kad je bolje državi, mislim da je takav i red i predsednik je insistirao na tome da prvenstveno se izađe njima u susret i kao što vidite, prvo smo ušli sa zakonom o PIO u skupštinsku proceduru, a posle toga, evo sada, kao što je ministar financija gospodin Mali najavio, mi ćemo do kraja godine i da izađemo i zaposlenima u susret, bit će minimalna cena rada povećana, ali i neke druge stvari, neke druge kategorije zaposlenih će dobiti povećanje plata. Što se tiče penzionera, kad sam rekao nikad bolje, sada tu nema i nekih zlonamernih, nisam ja mislio da je ovo nešto što je lini. Dobro zvučalo, nego je povećanje koje sada, mi smo računali da
prosečna penzija u Srbiji je do 1. oktobra bila 211 eura, sad će biti 228, što je malo, ali slažete se da je veliko povećanje koje nikad do sada nije bilo. Kad poredite neke zemlje okruženu koje imaju mnogo, da kažem, bolje, čak i neke su u Evropskoj uniji, naši penzioneri imaju i veća prosečna primanja, ali to ne treba nas da zavara i da tu stanemo, kao što sam je i obećao i u Skupštini, a to je rekao i predsednik i ministar financija, mi ćemo u narednim godinama da sve ono što je dobro, a očekujemo i u sledećoj godini da imamo suficit i lepe vesti, da to delimo sa penzionerima i da njima to povećanje bude opet da ih obraduje, ali i da idemo ka tome da neki, mi smo postavili sebi cilj da minimalna potrošačka korpa bude i minimalna plata u državi i da bude i minimalna penzija. To je onako neki naš krajnji cilj. Ne mislim da ćemo možda i tada da stanemo, ali morali smo sebi da zadamo neki, da kažem, cilj, a cilj je to u ovom trenutku neki 36.000. Isplata tih povećanih penzija bi trebalo da bude u novembru. U novembru mesecu svima donet je zakon, stupio je na snagu i on važi od oktobarske penzije, što znači bit će isplaćeno u novembru. Rekli smo i da će povećanje minimalne cene rada nastupiti, to je nekih 8,6%. I evo da kažemo nešto i to minimalna cena rada, tako bez poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za narednu godinu iznosit će, ako se ne varam, 155,30. Jeste, tu smo ministar finansije i ja pričali sa socijalno-ekonomskim savjetom. Naravno, uvek su očekivanja mnogo veća, ali vi tu morate da balansirate između poslodavaca i sindikata. I naravno, sa druge strane, imate i državu koja nije tako mali poslodavac, i morate da vidite koje su to optimalne mogućnosti i države s jedne strane, ali i poslodavaca s druge strane, da to što mi kažemo da je minimalno i bude isplaćeno. Da ne idemo da sad se dodvoravamo kao što su neki ranije se dodvoravali, dizali plate da budu mnogo velike, a onda terali te poslodavce ili da idu u stečaj, ili da se zadužuju, ili da ne uplaćuju porezi i doprinosi. I onda imamo problem. Mi moramo na realnim osnovama da vidimo koliko je to realno da se poveća. Mi smo naravno i poslodavcima ukidanjem onih 0,75% poreza na nezaposlenost koji je bio, oslobodili njih nekih nameta i otprilike izbalansirali da taj njihov trošak na toj drugoj strani za povećanje plata u tom smislu izbalansirano na drugom mestu, a da ceo udarac, amortizer dobije u stvari država i država na sebi da sebi priušti, a to je moguće jedino u uslovima kada dobro poslujete i kada ima suficit. Vi ste se upustili u jednu borbu, a to je borba protiv rada na crno, i rekli ste da će biti objavljeni, dakle, imena svih firmi koje zapošljavaju radnike na crno na sajtu ministarstva. Jeste, to radimo od 1. septembra, mislim da je 3. septembar neki prvi početni datum, i rekli smo da od tog trenutka ćemo svakog petka da objavljujemo. Svi oni koje inspekcija rada zatekne da posluju, odnosno da imaju ljude koji tako zvano rade na crno ili ne uplaćuju ili krše zakon, u bilo kom osnovu će biti objavljeni na sajtu ministarstva. Postoji na sajtu ministarstva od desne strane, kad uđete na sajt ministarstva, ceo taj spisak, on je u ovom trenutku 666 subjekata od 3. septembra. Postoji pravilnik koji je donešen kako i na koji način neko dolazi na taj spisak i kada i pod kojim uslovima neće više biti na tom spisku, ali svako mora da bude objavljen bar 7 dana. I ono što je novost, to je da smo dobili pohvalu od zaštitnika građana da je to i takav način objavljivanja efikasna borba počela da daje efekte, da čak i on kao zaštitnik građana ima povratne informacije da tu ima pomaka i da da kad razgovaramo o tome, kada pričamo o zaštiti i bezbednosti na radu, kada pričamo o tim zloupotrebama radnika, da to daje pozitivne rezultate. I on je na tom sastanku dogovoreno da kao jedan od zaključaka sastanaka bude da ne samo inspektorat rada, već i Agencija za bezbednost i zaštitu na radu, socijala u dve sfere kad su u pitanju domovi, i rad kad je u pitanju licence za agencije koje šalju u inostranstvo, da svi oni koji ne poštuju zakon imenom i prezimenom budu objavljeni kao 4 spiska koja će biti na sajtu ministarstva. A da li možemo da očekujemo i rigorozniju kaznenu politiku? Pa mi imamo već rigorozniju
kaznenu politiku koja se pokazala neefikasnom u smislu da imamo velika kašnjenja kad je u pitanju sudstvo. Mi tu ne možemo previše da utičemo i tome smo pričali sa zaštitnikom građana, bi to bilo mešanje u rad sudstva kao nezavisnog organa, ali mi apelujemo i ja sam pričao i sa ministarkom Kuburović o tome da možemo da apelujemo na njih da budu efikasniji u svom radu, da budu brži, jer nama se dešava da 40% slučajeva zastari, a da ovih 60% ne bude kažnjeno po zakonu koji predviđa zakon o radu, već da budu po nižem koji predviđa zakon o prekršajnom postupku. Tako da to deluje destimulišuće sa naše strane, a stimuliše one koji žele da zapošljavaju, da ljudi rade na crno, jer kad stave s jedne strane na tasu to što plate kaznu i sa druge strane kada korist imaju od toga što su nekim radnicima uzeli to što su im uzeli, njima se više isplati da plate takvu kaznu. E sad, s obzirom da ja i ministarstvo ne možemo da utičemo na ovaj drugi deo, možemo da utičemo na javnost time što ćemo javno da objavljujemo njihova imena, i ja sam uveren da tako javno objavljivanje i osuda javnosti će biti dovoljno efikasno nešto promeniti. Ali kontrolu na gradilištima, tako ćete... To radimo, to nema veze sa... To je već sa... u toku, tako posle ovih najviše, nezgoda... Najviše ima, da kažem, nadležnosti građanske inspekcije. Gradova, opština, oni imaju svoje građanske inspekcije i oni su prvi koji u stvari trebaju da kontrolišu sve to, da vide da li, da izdaju građansku dozvolu, da vide da li neko gradi bespravno, da vide da li postoji rukovodilac gradilišta, da li postoji projekat, da li postoji elaborat o zaštiti bezbednosti, da li postoji osoba koja je zadužena za bezbednost. Znači sve to oni sve rade. Mi kad dođemo, mi kontrolišemo da to postoji, ali ne sve, mi kontrolišemo samo zaštitu i da li neko prijavi. A sve ovo ostalo nije u našoj nadležnosti. I nama se dešava, posljednji slučaj jeste bio u Beogradu, sad imamo 12 gradilišta koje, naravno, pretpostavljam da ih ima mnogo više, ali 12 gradilišta mi smo posljednje i objavili kod nas na sajtu imena ulica u kojima se nalaze ta gradilišta, koje su potpuno bespravna i na kojima kad se pojavio inspektorat, ne samo da nisu imali građevinsku dozvolu i tako dalje, niti firmu koja je izvođač radova, već su radnici pobegli, to je snimljeno kamerom kako beže sa gradilišta. I mi apelujemo na te radnike da ne beže, jer inspektorat nije došao da radi protiv njih. Mi smo došli da branimo njihova prava i da podržimo njih, da imaju sve ono što njima država, zakon garantuje, to je da bude plaćeni porez i doprinos i da jednog dana imaju penziju i da je dužnost tog izvođača da ih obezbedi što je moguće bolje kad je u pitanju zaštite i bezbednosti. Moram da kažem da ste vi jedan od retkih ministara rada koji se bave temom zaštite osoba sa invaliditetom. To oni negde i prepoznaju i vide i prosto život im je olakšan. A ono što je novo jeste javni servis podrške. Ima mnogo novosti. Prethodne godine. Ja moram da kažem da možda najviše tome je doprinuo i sam odnos koji predsednik ima prema tome. I mi smo imali prvi neki kontakt i prva stvar koja se desila prošle godine jeste da je predsednik 3. decembra na njihov dan organizovao prijem za sve njih i sva udruženja i svi savezi u Srbiji koji rade su bili pozvani na taj prijem da im se on lično i obratio. Mi smo dosta toga uradili i vidjet ćete uskoro jedan, bit će i emitovan i malo i medijski promovisano sve ono što smo uradili za osobe s invaliditetom. Ja moram da kažem da to ne bih uspeli da nije bilo upravo tih saveza. Da nije bilo i krovnog udruženja koje nama pomaže, jer od njihovog zahteva najviše zavisi šta mi hoćemo u stvari njima da damo. I nikad se nije desilo da neko od nas bude taj koji odlučuje ajde da im damo to, nego u razgovoru sa njima mi želimo njima da izađemo u susret i njima dajemo da budu nosioci tih projekata. I možda je tu ključ uspeha. Mnogo projekata ima od toga da smo pokrili da je Beograd prvi grad u Evropi koji je pokriven na najvećim raskrsnicama sa zvučnom signalizacijom. Znači, ja mislim da je 694 semafora pokriveno u Beogradu. Svi semafori koji su oni rekli su pod zvučnom signalizacijom, što pomaže, da kažem, i osobama kojima to nije potrebno, a s druge strane, zato što danas vidite ljudi da kucaju telefone i taj zvučni signal dosta pomaže. Tako da vidite da ta sprega, da toga kada radite potrebna i jednima i drugima. Pa pod geslom svega toga i promovišući sve to kao
jednakost i da smo svi jednaki sa istim potrebama, pravimo i organizujemo sajam zajedno sa njima koji će biti sada na sajmu knjiga od 21. do 28. oktobra, gde će svi, zakupili smo ceo jednu halu, gde će biti i osobe s invaliditetom i naši najstariji i domovi koji brinu o deci, gde će predstaviti svoj rad pod geslom jednakost i jednaki, da smo svi jednaki, odnosno jednaki, tako ide i taj slogan, bit će oni predstavljeni, a svi koji dolaze na sajam moraće da prođu kroz tu halu da bi otišli na sajam knjiga, koji je jedan od najposećenijih sajma zajedno sa sajmom automobila, i gde će ljudi videti te ljude i videti da na kraju da ovo naše, da kažem, moto ili geslo jednaki, da je u stvari istina i da smo mi svi jedno društvo i ukoliko pomožemo jedni drugima da to jedno tako može da funkcioniše. A kada govorimo o javnom servisu podrške, pretpostavljam da ćemo biti u vidu neke aplikacije, samo kako će to praktično da... To je druga stvar, to je jedan od projekata koji smo započeli i tu smo potpisali sporazum sa Arhitektonskim fakultetom. Arhitektonski fakultet je prvi fakultet u svetu koji ima predmet koji se bavi upravo time da infrastruktura koja se izgrađuje vodi računa o tome da je prilagođena svim ljudima. To je prva stvar. I onda u stopu toga je urađen jedan projekat, mobilna aplikacija koja može da se sada i downloaduje sa Google Play-a, sada za Androida, uskoro i za Apple telefone, na kome sve osobe sa invaliditetom mogu da u svakom trenutku vide gde se nalaze i šta to sve ima u okruženju što je prilagođeno za osobe sa invaliditetom. I da mogu da jednostavno imaju kompletnu uslugu šta je njima u okruženju tu na dohvat ruke i kakvu pomoć ili kakvu uslugu mogu da imaju. Evo i za kraj ću samo da vas pitam o ekonomskom osnaživanju žena. Vi ćete nastaviti dalje da pomažete ženama sa posebnim osvrtom na žene na selu. To je akcenat koji radi sektor za... Sad je potpuno njihov položaj tamo izmenjen. Sad su rodno ravnopravnost jeste... Jedan od ciljeva u sledećoj godini jeste upravo to, ali ono što je, da kažem, bitno, to je, kao što smo i obećali, ne samo u rodnoj ravnopravnosti, već i kod osoba s invaliditetom i kod sektora koji brine o borcima i veteranima. Ja sam im obećao i sledeće godine ću insistirati na tome da oni imaju više novca u budžetu, više novca za projekte koje oni rade, tako da imamo i u tom smislu i poboljšanje u kvantitativnom i kvalitativnom delu, a najviše će upravo da se oni bave tim. Kad je rodna ravnopravnost, tu su nevladine organizacije koje to treba na sebe da preuzmu. Ministarstvo je tu da to isfinansira i da najbolje projekte i finansira. Na taj način se zapravo sprečava i nasilje nad ženama, to je negde... Ima dosta širok spektar toga šta pokriva ministarstvo. Ali jedan element je svakako bitno. Tu je SOS telefon nacionalni koji treba uskoro da zaživi, koji isto je ovih dana pitanje toga zašto, kako se radi baš tako kao što se radi. Ja ću samo da vam kažem da ministarstvo ima po zakonu je dužno da sprovede i da oformi nacionalni SOS telefon koji je trebao da bude predmet javne nabavke. Međutim, kad je bilo predmet javne nabavke, došlo je do toga da prvo bili bi u problemu s obzirom da bi očekivali da taj neko nabavi bankarsku garanciju, što odmah isključuje nevladine organizacije. S druge strane, vrlo teško je da u uslovima kad nemate nacionalni SOS telefon napravite neku generalno kategorizaciju ili ocenjivanje toga šta bi to značilo, kakva je to usluga više. Ja pričao sam sa stručnim ljudima što bi mi mogli da ocenjujemo više ili manje. Ne može, svako će kaže da maksimalno će da sasluša drugu stranu i da prosledi organu koji to treba da sprovede, ali ne znam kako bi ocenili da će neko da da kvalitetniju uslugu. Pa onda smo išli korak dalje da vidimo kako to radi Evropska unija i zaključili smo da u Evropskoj uniji sve je bazirano na principu projekta, da se daje nevladinim organizacijama da one to rade. S obzirom da smo to imali, taj sukob između javnog poziva i javnog tendera, onda smo se odlučili na to da vladi damo predlog da ministarstvu u ove godine, pošto nikad to nije bilo, kao pilot projekat do odluke da li će to da bude tender ili će biti izmena zakona pa će biti uvek javni poziv, sprovede pilot projekat koji bi dao nevladinoj organizaciji da uspostavi to i da vidimo kako to funkcioniše i šta je najbolje za državu. U takvim uslovima mi smo raspisali konkurs, sektor za antidiskriminaciju. Komisiji smo stavili stvarno tri
ja moram kažem tako, stručne osobe, sve tri su žene, koje bi trebalo da izaberu najbolji projekat, koji stvarno nema nikakvog privilegije prema bilo kome. Tri žene koje su stručne, to jeste državni sekretar u ministarstvu, gospođa Bojana Stanić, zatim glavna žena koja je na čelu za ljudska manjinska prava, Suzana Paunović, i Ranka Vujević iz Republičkog sekretarijata za zakonodavstvo. Znači, sve tri koje bi trebalo sa stručnog aspekta da pogledaju sve dospele ponude i da izaberu. I što se mene tiče kao ministra, ja želim da pobedi najbolji, a vidjet ćemo zajedno sa njima, od njihove prakse zavisi u narednih godinu dana kako će država i u kom pravcu da ide. Evo, pored svih ovih dobrih i sjajnih stvari o kojima smo razgovarali, vi ste kao najveći uspeh vašeg ministarstva zapravo naveli smanjenje stope nezaposlenosti. Evo, sa time da zaključimo prosto. Pa, ja ću da vam kažem, pošto bilo kakva drugačija izjava bi faktički bila možda previše vedra, mi smo i dalje na nivou 11,9, to jeste najniža koja je bila, jeste. I to u odnosu na neke godine i pre 2012. kad je bilo 26%, jeste niska, ali mi imamo cilj i moj predsjednik rekao vrlo jasno da je prvo prolazno vreme jednocifrena, a posle i ona koja se približava jedinici ili dvojici. Hvala puno što ste govorili za televiziju Staropaz. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.